već uveli kona, već uveli ko priča, radi, sve to ovdje. Dobro, bitno je da su te motivisali, Miljana i Zola. Vidi, ja sam malo permutovala naše highlightove, ali baš su me motivisali, mogu ti reći. Radimo... Možeš muški sklekove da radiš? Jel mogu muške sklekove? Da. Kakve druge mogu da radim? Pa imaš i ženski. Neko ne može muški sklekove da radi. Čekaj, ne mogu da radim. Izguliću kolena. Ženske su na kolena. Pa možeš ti muške sklekove da radi? Ajmo, mogu, vidi. Ja u stiklama. Jedan. Dva. E, ajde ti otežam da radimo sa pluzom. Vidi, odradiš jedan pa mi pružiš ruku. Eto, u ovom stilu bi mogli najaviti Dejana i Alex. Pošto si ih već jednom najavila, sad bi ih mogli samo odmah dati. Da. Šta rade oni za? Koliko može? Ja mogu po 15 muških. Ajde. Pa li imam štikle? Koliko možeš štikle? Ajmo na sljedeći. Ajmo na sljedeći. Sad ljudi, zanima koliko ćemo moći.